Ćao svima, ja sam Jovana. Ja sam Sara. I ja sam Miona. Mi smo Hurricane. Vi gledate naš kviz. Vidjet ćete koliko se dobro poznajemo i koliko dobro poznajemo showbiz. Da. Oko čega se najviše svađate? Oko toga gdje ćemo da jedemo i to nikad ne možemo da shvatimo, zato što Miona bi otprilike da jede rižoto i piletinu, ja bi nešto slatko, a Sara bi karbonare. Pa ne slažem se s tobom. U zadnje vrijeme se uklapamo sa hranom, ali ne sa muzikom. A? Aha. Odgovaram vam nikad moj playlist. A to je od početka, ali nikad se ne svađamo zbog toga. Evo Sara da da amin. Jer Bog da kaže ba? Amin. Eto. Ja kažem za muziku. Zato što je šizofreničarka. Da, zato što je nenormalna playlist kao što sam i ja. Da, to je, znači, kreće neki francuski rap, onda se odjednom pojavljuje Šaban, a posle Šabana ide, pa ja ne znam, Rolling Stones otprilike. I to je stvarno kao da je šizofreničarka, ali volimo je, mislim, to je ona. Šta je nući u horoskopu? Što? Love, kao Sanja, jel da? Wow, to nikad ne bi pogodila. Da je, ja sam trebala da zvijete zvonce. Ne bre, ovo sad pita normalno što zvoncaš. Pa da mu je... Što zvoncaš? Pa dobro, moj kaj. Čekaj. Pa ništa da je mnogo dobar izvođač, da super pesmi izbacuje i da baš je onako kreativan, ono, i kako se oblači, i pesma koju izbacuje, baš mi je nekako kreativan i eto. Mislim da je unikatan. Baš mi je cool, da. Da, unikatan, jedinstven, tako da super je. Super. Kako ide pesma pobednice druge sezone IDJ showa? Vatrena, rođena. Jel to je? Nije, jel je rekla druge pobednice? A, ljubav. Izvinjamo se Đani. Ljubav za Đani. Razumeli pitanje. Ja sam čula druge pobednice. Ja isto. Ali svako čuje ono što želi da čuje. Barbarinu pesmu. Ljubav je tako bitna stvar, početak je i kraj. Sve je drugo prevara. Eto ga. Sa kim je Ksenija Knežević snimila duet nakon grupe Hurricane? S Albinom! A bre, ja sam prva! Udari me, bre! Sve bolestno, to ću majka. Oni su počeli smeti. Super, mi se svidjela pesma. Ima neke reči na francuskom, tako da... Ja sam, kako se kaže, validiram. Meni idu su sekunde. Koja od vas tri se najbrže zaljubi? Zavisi u što. U hranu. Sve u pse. Molim. Svaki put kad vidi kuća, ona se zaljubi. Ja mogu kažem, stvarno, trenutno nijedna nije zaljubljive prirode, tako da ja bih rekla nijedna. Ja sam single. Čestita! Evo, Sara mi čestita, ja kažem, ja sam single, baš mi je divno u životu. Da li biste oprostile prevaru partneru? Ne. No. Ne. A brate, ja stvarno ubiću ti ruku, izvini, molim te. Znači, odavno si me, ali ide si. Smatrat mi je vrlo ružno da može mnogo da nabije komplekse drugoj osobi pored tebe, zato što onda počinješ sebe da ispitkuješ šta ne valja kod tebe, ali smatram da je to mnogo ružna stvar. Bolje da ostaviš jednu osobu nego da prevariš. Da, ako dovoljno voliš, poštoš neku osobu, nećeš je varati, tako da ako si prevario, ne poštoš prvenstveno ni sebe, zato što to je veoma loša, nemoralna osobina, eto, to je to. Ko je bio treće plasirani u drugoj sezoni IDJ showa? Toma! Predivno je bilo i veliku podršku mu dajemo, on nam je bio stvarno jedan od favorita. Predivno peva, divan je oko kao pojava, tako da... Ja sam ga čak i pozvala sa našim producentom. Pošto se oni znaju još od ranije, morala sam da mu kažem i da mu čestitam uživo. Tako da, evo još jednom čestitam. Da. Koji najviše pišu momci na Instagramu? Ja neću da zvolim. Pa podjednako, šta je? Znaš kako, pišu više na mjesto meni na oficijalno. Ja bih rekla Sari. Zašto meni? Ja bih rekla tebi. Ja prva da sam muško, ja bi njoj pisala. Zato kažem.
Hashtag samo kažem. Nabrojte tri muzička para sa naše scene. Relja i Nikolija, muzička. Da su obojem. Da sam da kažem, neću to da kažem. Seksi Anastasija. Aha. Ha! Pa ja bi sad, oni što svi ovdje na IDJ-u smatraju da su par. Ali neću, ajde neću. Neću, možda i nisu. Možda i nisu, ko znam. Toma i Đana. Jel jesu? Jesu! Amin! Amin, majke mi, najlepši par ikad. Ajde, svo sreće. Kako se zove verenik poznate influencerke Tamare Kalinić? Ne znam, stvarno. Ne znam. A možda nam kažeš ko je? A možeš da daš neki hint? Italijane. Pa dek sad ne bi znala. Ne znam, stvarno. Ima neko italijansko, neko... Roberto! Da, kao... Burata! Koja od vas tri je imala najdužu vezu? Cara. Mua. 3 godine. Nema šta tu da se filozofira, samo da ako su srećne, dok su srećne, da budu srećne, ali posle kada više ne ide, da ne kažem. Sa kojom poznatom influencerkom su povezivali vojaža? Sa svima. Sa svima, sa ovom, kako se zove. Gina. Sa... Ovo je ti si dobila, bukvalno. Gina i bila je... Čekaj. Ne. Ja mislim da ja koliko znam sam za Ginu. Ginu. Da. Nabrojite po vašem mišljenju 3 najlepša glumca na našoj sceni. Beković. Tako je. Koga još da stavimo? Kako se, ja ne znam kako se zove Bača. Bača, ne znam kako se zove. Onaj što je ona htjela, ajde, pošto ti si rekla da je lepo, onaj što igra u Klinac. Jao. Pa ajde, u Klinču. Ajde, da podržimo kolegi, da kažemo inuči vojaža. Navedite 3 vrline i 3 mane osobe pored vas. 3 mane. Impulsivna, nestrpljiva i kasni. Podržavam. Eto, nije mnogo strašno. A vrline, vrlo talentovana, lepa i pametna. Miksi prvo priča francuski, parlez-vous français. Drugo, prelepa je, previše talentovana i sada ne nabrajem, ima dosta. Ali jedna mana, možda samo kada smo... To je jedna što... Daj tri, bre, smeš tri. Ne, jedna, stvarno. Kada smo svi previše umorni, ona ima previše energije. To je nepodnošljivo u tom trenutku, stvarno. I samo izoluješ se, isključiš se i nastaviš da spavaš. Eto, to je meni jedino što kod nje da kažeš. Smeta. Pa hiperaktivna sam, strelac, šta ću. A što se Jovane tiče... Spava, ima pradedu kad je probudiš. Definitivno. Pradeda je neka priča, nebitno da je ona impulsivna i agresivna kad se budi. Mnogo ima problem sa buđenjem. Da, ne podnosi da je neko budi. Mnogo voli da kasni. Znači ono, bukvalno ide sad vremena unapred, najaviš da treba da bude tu, kasniće. Ne znam zašto, ali mnogo voli da kasni. I što nije dobro za njeno zdravlje, kad je zima, obloči se maleto, kožna jakna, idemo sve fancy, a njoj to me zanima. Vrline, isto kao što sam rekla, za nju mnogo talentovana. Da. Lepa, naravno, podrazumeva se. Mnogo je empatična, mnogo osjeća ljude i baš emotivna. Mi, na primjer, nismo, mnogo smo hladnokrvne i hladne uopšte, a ona je svaki put tu nežna, da nas teši, da nas zagrli, da zaplače ako neko nije dobro ili ako neka druga plače, odmah zaplače za njom, zato što je mnogo sensibilna i to je mnogo lepa jedna strana njena, tako da, eto. Kako se zove muž pevačice Katarine Grujić? To ti znaš što postoje. On je futbaler. Ček da mi se vrati mozak. Nije Luka. Miloš. Marko. A ne znam kako se preziva. Nema šanse. Marko. Eto. Ja stvarno ne znam. Marko Grujić. Koje od vas tri uvek kasni? Jovana i Sara. Da. Znači podjednako. Da. Podjednako. Delimo. Delimo to prvo mesto. Da li imate neke posebne rituale pred nastup? Da. Jel smijem da kažem? Dobro. Popije se džus vodka. Ne, Red Bull vodka. Izvinjava se.
za nju. Jovana popije kiselu, ja popijem običnu vodu. Neki put popijem sa njom, ali generalno ono, samo se zgasiram u kombi i stavim da. Muziku na maksi, to je to. Pustimo desingericu i kreći. Ajde, ajde. Tuc, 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 Sa kojom bivšom članicom grupe Hurricane ste ostale u najbližem kontaktu? Pa evo, sad smo skoro imale koncert sa Ivanom. Mislim, ona je nastupila pre nas, tako da reći ćemo Ivana. Čak smo sreli skoro Sanju. Najmanje srećemo, kako se kaže? Srećemo Kseniju malo srećemo manje. Kseniju, ali generalno, ja mislim, najviše vidimo Ivanu. Nju smo i u teretanu i svugde, tako da, Ivana. Ovo je bio naš kviz. Nadam se da ste uživali. I vidimo se u nekoj od narednih emisija. Do tad, lajkujte, šerujte i subscribeujte.